Svečani dočak uz vojne i državne počasti, intoniranje himne dve države, a zatim razgovor predsednika Nikolića i Plevnelijeva iz zatvorenih vrata. Usledio je sastanak delegacija Bugarske i Srbije, ekonomija i evropske integracije, teme su koje su dominirale. Naša zemlja predstavila je mogućnost ulaganja u proizvode koji bi se plasirali u države u kojima imamo bescarinske sporazume. Kada je reč o infrastrukturi, radovi na koridoru 10 i autoputu Niš-Sofija od strateškog su značaja. Neizostavna tema bio je i Južni tok. Bugarska nije prepreka za realizaciju tog projekta, naglasio je Plevnelijev. Bugarska obavlja pripremne radovi na projektu i ima spremnost da otpočne gradnju u slučaju da Evropska komisija i Rusija se dogovore o sprovođenju evropskih zakona. Međusistemska gasna veza isto tako je među našim osnovnim prioritetima. Međusistemska gasna veza između Srbije i Bugarske je u Srbiji trenutno u fazi obezbeđivanja prostornog plana i ministarstva su izdvojila 300 miliona dinara da sprovedu tender za izradu prostornog plana i taj prostorni plan će biti brzo urađen. Bugarska je otišla dalje. Za ovu godinu najavljena je prva zajednička sednica vlada Bugarske i Srbije, na kojoj će biti razmatreni konkretni projekti saradnje. A da Bugarska podržava evropski put Srbije, istaknuto je prilikom susreta predsednika Plevnelijeva i premijera Srbije Aleksandra Vučića. Položaj bugarske nacionalne manjine kod nas most je između dve države, naglasio je Vučić.